No, pa ništa neće javili. Samo su juče javili da treba da bude nešto oko 12. Javit će vreme i mesto, eto to. Ništa, niko ništa. A ko je Vučić? Pa da, kako će ja stignem u kuću? Ja sad problem što nisam znao. A i čerku čuo da žena mi na poslu, ne? Da, ja sam čerku noća žena mi na poslu. Nisam mi pa ništa ne javio, sam to da treba, nisam ni lokaciju, ni vreme, ni da li treba, ništa. Znaš. Pa ja, zvate ništa, čerku mi našao na kuće, pa neću da vodim nigde, ja čuo kada ne ide. Pa da. Thank you.
Gracias.